Nešto više od 3800 mališana predškolske ustanove Pčelica u kostimima pčelica plesalo je na stadionu Čair pred svojim roditeljima, bakama i dekama u okviru tradicionalne manifestacije Plesom do znanja i zdravlja. Zbog epidemije koronavirusa, tokom protekle 2 godine dečaci i devojčice iz Niša nisu imali priliku da pokažu svoje plesno umeće, tako da su ovogodišnju manifestaciju svi jedva dočekali. Nišlika Nataša Božić došla je na Čair kako bi videla kako njeno mlađe dete pleše, kome je to bio prvi takav nastup. Meni se ovo mnogo sviđa. Svake godine je lepo i žalosno što prošle godine ništa toga nije bilo. Vaspitačica u vrtiću Neven Evica Kostić pripremala je do sada 15 generacija za učešće u ovoj tradicionalnoj manifestaciji. Sve što se tiče igre, što se tiče pokretnih igara, pokreta, kažem, je deca vole. Drugo, ja radim sa predškolskom grupom. Sa manjima treba češće vežbati, verovatno, ali vežbamo, kažem, je uopšte, to im leži, znači ples vole. Direktorka ustanove Pčelice Svetlana Mitić kazala je da su se deca svojim plesom pridružila proslavljenju slave grada Niša, Svetog cara Konstantina i carice Jelene. Je ovde 3830 mališana predškolskog uzrasta. Oni plešu na 13 numera koje su vredno vežbali nekih mesec i po dana sa svojim vaspitačima. Ovde na stadionu biće 300 vaspitača, 100 medicinskih sestara, veliki broj stručnih saradnika, veliki broj roditelja u publici. Mitić je podsjetila da je Pčelica ovog proleća već organizovala sportske igrarije, a uskoro će u vrtićima biti organizovani i maskembali kao i priredbe za decu koje ove godine polaze u školu.